I zdravo svima, evo nas u 4. epizodi Minecraft preživljavanja. Idemo, krećemo. Igramo taj naš svet koji smo mi odavno započeli. Pa da krenemo. Da, pošto nas su ubili. Moji drugi i ja smo nešto pogrešili pa su nas ubili. Tako da sad nemamo ništa pa se vraćamo na početak. Mislim imamo ovdje često stvari, ali to dobro. Ajde sad uzmemo, sad ćemo napravimo kako se zove, mač kameni, pošto su nam i to barabe uzele. Dobro, ćemo napravimo kramp. Kramp ćemo da napravimo. Eto, to je to. Također imamo 2 paučine, imamo 1 luk, tako da možemo se zezamo. Imamo 1 metal, kost i pero. Imamo paukovo oko, dobro. Šta smo ovdje? Evo ga, batak. Izvinite, sačekajte samo da isključimo ovu glupost od antivirusa. Mnogo me nervira. Kad snimam uvijek mi se pojavljuje. Ovdje još ništa nismo stavili. Idemo da se zajebavamo s ovim. Ovo bre, zebanti, gdje ste? Opa, tu si. Ne brinite, sad ću ja da ga pobedim. Vidjet. Opa, tu si, dođi ovamo. Znači, ja se ne borim tako dobro kao moj drug, ali ipak se tu donekle dobro borim. To smo isto, okej. Šta nam sad treba? Dobro, pošto je osvanulo. Boga mi smo izgubili ove. Opa, dođi vam. Trebao bi da idem da nađem hranu, pošto ovaj nema hrane. Tako da idemo da nađemo hranu. Inače, što se tiče današnje epizode, danas ćemo da... Prvo ćemo za sada nađemo hranu, pa ćemo onda mislio sam... To sam htio da isplaniram, ali nisam imao vremena. Posle, čim nađemo prvo hranu, htio sam da dovedem i Vuka, da imam kao svog psa. To sam sad zaboravio, ali nema veze, znam ja gdje treba da idem. Treba da se vratim kući, po nešto zaboravio sam kosku. Znači sa koskom se pritomljuje Vuk, mislim sa koskom možete da pripitomite Vuka, tako da evo ih. I pecaljka, da, hoću da pecam. Nema ko da nam uđe u kuću. Idemo i da pecarimo. Ajmo da pecamo. Ajde. Dobre. Jedna riba. Izvinite što će ovako sad malo da bude dosadno, ali moramo da nađemo hranu. Samo još jednu ribu da upecam.
Ajde ribo, grizi. Ajde ribo, nemam ceo dan. Ljudi čekaju, ajde ribo. Glupa riba. Ajde ribo. Ajde. Nemam više vremena. Nemam ja više vremena da... Eno ga okean. Okean. Au, brat. Da, ne veze. Nego, htio sam da nađem hranu, izgleda, čim sam rekao htio sam da nađem hranu, odmah mi se tu stvari kokoška pred nosem. Za sada smo našli samo kokošku, nismo ni prasiće ni ništa. Eno ih i ovce. Vraća se kokoška. Inače, ova epizoda će biti tu, mislim. Neće biti nešto baš posebno zanimljivo, pošto nam trebaju hrane i vune. Hoćemo da napravimo i krevet, ali sljedeće ćemo već nešto raditi. Skupljat ćemo drvo za veću kuću. To je to. Dobro. Sad smo uzeli vune pa ćemo moći da napravimo krevet. Sad se mi vratimo kući. Znači još možemo malo da brzo trčimo. Au, sad gdje nam je kuća? Ja mislim da ide ovamo. Ako sam u pravu, a jesam, na dobrom smo putu. Jesam na dobrom smo putu. Ne. Super. Ko mi je ušao u kuću, žalit će zbog toga. Napravio sam i ovdje ugmevač, a skoro ga ni ne koristim. Ovdje ribu. Konačno da napravimo ono što sam htio još od prve epizode. Krevet. Inače, ovce meni baš onako nije teško naći, ali za prvi dan volio bi da onako mogu najlakše se naći, zato što treba da prespavaš noć, a ne te tu vijaju ovi glupavi zombi. Sve se ovo ne može da se ispeče. I da mogu ovo da razbijem. Ima. Samo to jedno pile. Dobro. Kad poraste, bit će mrtvo. Dobro. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!